broj zaraženih raste, što je i logično jer broj vakcinisanih stagnira. I ne pune se samo bolnice, sve je više posla i za kardiologe, interniste, ali i druge lekare kojima dolaze pacijenti koji se žale na post-COVID simptome. Danas razgovaramo sa Dejanom Hristovom, lekarom i internistom koji je proteklih godinu dana i više proveo u skafanderu brinući se o onima koji boluju od korone, ali i boreći se na društvenim mrežama i van mreža sa onima koji ne žele da se vakcinišu. Dejane, dobrodošao u 15 minuta. Hvala na pozivu. Evo, prvo da pitam kako si sada, evo vidimo opet brojke rastu, opet nam prete COVID bolnice, skafanderi. Kako su lekari i da li uopšte mogu da izdrže još jedan talas koji nam najavljuju? Lekari mogu da izdrže mnogo toga, očigledno, pošto radimo kako radimo, odmori su sve kraći, dežurstva sve duža, tako da ja mislim da više ne postavlja se pitanje da li ćemo raditi u skafanderu, nego kada ćemo raditi u skafanderu. Svako je dobio neki kratak odmor koji je mogao da iskoristi, ja sam se vratio 10 dana s odmora, tako da eto, da kažem, spreman sam za novi talas. Evo, vrućine, čini se da su još više istakle te neke post-COVID simptome. Jeste, pa veliki broj pacijenata koji nam dolazi sa nekim nespecifičnim simptomima u smislu zamora, brinu se za svoje srce, što jeste dobro, da naravno, kad prođe nekoliko meseci od infekcije koronavirusom, a i dalje imate neki od simptoma, svakako ne bi bilo loše da vas pogleda, da li pulmolog, kardiolog, internista, svakako lekar opšte prakse, kako god, da se ustanovi da nije došlo nekih ozbiljnih komplikacija. Jel imaju te simptome i mlađi koji su preležali COVID? Imaju, apsolutno mislim da godine ne igraju nikakvu ulogu, dođu ljudi, oni se čak i više brinu, jer nekako stari oni očekuju da imaju zamor, kao da ih prati kroz život, da to nije vezano sa koronom, dok se mlađi ljudi brinu za svoje zdravlje i onda dođu, otprilike uradimo šta bi trebalo da se uradi od pregleda, da li je to holter, da li je to ultrazvuk, EKG, opšti pregled, neki laboratoriju i na osnovu toga se određujemo kako i šta dalje sa tim ljudima. Svakako da bi, to mislim da se ne naglašava dovoljno u medijima, da bi svakako trebalo da se infekcija koronavirusom posmatra kao sistemska bolest i posmatra kao miokarditis. Šta to znači? Kao da ste preležali upalu srčanog mišića. Dakle, posle COVID-a mesec, dva ne računajte na neke fizičke aktivnosti jače. Dakle, nećete pomoći organizmu tako što ćete otići u teretanu, vežbati, trčati 10 km i ostalo. Već, znači, Netflix and chill, sedite kući, gledajte serije, čitajte knjige, odmarajte neke lagane šetnje, bar dok ne prođe mesec i po dana, to su svi svetski kardiolozi upozoravali, jer neke nalazi magnetnih rezonanci, neke studije koje su urađene pokazuju da ipak oštećenja koja možda na ultrazvuku i nisu vidljiva, ipak postoje. I da bi trebalo da se, eto Žujević recimo, doktor je nagrabusio jadan, on je neposredno posle COVID išao u teretanu, čovjek pa imao srčano popuštanje posle toga. Jel znamo uopšte sad posle godinu i po dana šta je koronavirus ili je donekle i dalje nepoznanica i šta su sad sve ti novi sojevi koji se javljaju i da li je svaki novi soj, alfa, beta, gama, novina za lekare? Pa pazite, ako je neko učio fakultet medicinski, on naravno da zna šta je koronavirus i mislim šta su virusi uopšte. Pošto je prvo bio nepoznati koronavirus, je li tako? Svaki novi virus je nepoznati virus. I mislim treba nam vremena da se upoznamo i mi sa njim i on sa nama. I dakle, i neki prirodan tok ove bolesti, koliko god nas zaplašuju, ja se nadam da će taj scenario doći. Ja uvijek pokušavam pacijentima da objasnim, znate onaj vic sa Spider-Manom kad kao Spider-Man na Beograđanki, šta kaže? Ne znam, ali evo. Gde sad? Kao nema više gde. Dakle, ako virus je toliko smrtonosan da on usmrćuje sve oko sebe, on neće imati mogućnosti da preživi, neće imati sledećeg domaćina na koga će da pređe. Tako da je normalan razvoj nekog virusa evolucijski da postane, da ostane virulentan, dakle da on može da se prenosi, ali da ne izaziva toliku smrtnost. Dakle, da bude među nama, da postane endemski, da postane virus koji je kao što je virus gripa, recimo, sa nama godinama. Naviknemo se mi na njega, on na nas, malo nas zakači, malo preležimo 2-3 dana i živimo u nekakvoj simbiozi. Ja se nadam da će to biti normalan tok ovog virusa, ali dok se to ne desi, ne postoji nikakav drugi način i bolji način da se zaštitimo nego da se vakcinišemo. Kad smo kod vakcinisanja, čini se da smo baš stagnirali.
Stagnirali smo, ja nekako kad govorim o antivakcinalnom lobiju, on kao da postoji kad je počela korona. Ja 10 godina se mačujem sa antivakcinalnim lobijem preko Facebooka i društvenih mreža i posle tolikog vremena zaista mislim da je i država i lekarska komora i sve institucije, medicinski fakultet na kraju krajeva zauzeo jedan vrlo liberalan stav, prave se kao da ne postoje i da će sami od sebe da nestanu. Što, naravno, vidite da nas godine uče da nije tako. I kad je došao ovako jedan opasan virus, pokazalo se koliko je opasno takođe ignorisati taj pokret kao jednu, da kažem, modernu pojavu. Vrlo su opasni, vrlo su maligni, ne rade na dobrobit čovečanstva, za dobrobit čovečanstva, vrlo su im sebični porevi po meni. I ja ne vidim drugi način, ja sam prestao sa njima da se borim, mislim da je najbolji način zaista da ih ignorišeš, ja da ih ignorišem, ne država, i da recimo sa njima ne komuniciram uopšte, da im brišem komentare, da ih brišem sa spiska prijatelja, blokiram, ja to sad radim u zadnje vreme, vrlo mi je tolerantan stav, imaju pravo na jedan komentar, posle toga budu obrisani. I kažem, taj antivakcinalni lobi, jedino što možemo da uradimo to je da se donese propis, uredba, zakon, nazovite kako god, da ukoliko želiš da izađeš u kafić, ukoliko želiš da odeš na koncert, da odeš na nišvil, ako želiš da živiš kao normalna ljudska osoba, moraš da se vakcinišeš i da pokažeš dokaz o vakcinaciji. Ako ne, niko ti ne brani, budi antivakser, sedi kući i nemoj da se družiš sa ljudima i to je takođe okej. A je li ima lekara koji nisu vakcinisani, mislim, sigurno ih ima, ali ne, nisam završila, koji su bili sa tobom, na primjer, u COVID zoni, ništa. Pogađa me to pitanje. Dobro znam. Pogađa me to pitanje. Mislim, meni je to skonako da je neko se susreo sa tom najgorom formom virusa, što se kaže oči u oči, da dalje odbija virus. Si imao problem sa takvim kolegama? Mi imamo problem sa starijim kolegama generalno, koji genetiku nisu ni učili. A i od njih čujem komentare, to će da se usadi u DNK i ostale, moram da kažem, gluposti. Ali medicina kao takva raste, razvija se i ne postoji opravdanje za njih. Dakle, ako imate sina, ćerku, sestrića, sedite nekom, otvori internet, pročitajte malo nešto šta je DNK, šta je RNK, šta je informaciona RNK, kako nove vakcine. Od novih vakcina se mnogo očekuje. Nove vakcine, ova injekcija, da kažem, finansijska koja je sad ubrizgana radi što bržeg istraživanja tih vakcina, kao što je Moderna i Pfizerova vakcina, očekuje se da se leče bolesti druge koje do sada nisu, recimo multiple skleroza, bi trebalo uskoro da ugleda sunce vakcina protiv multiple skleroze. Zamislite sad da postoji vakcina koja može takvu bolest, a ona se upravo bazira na ovim novim tehnologijama. Tako da, ništa, mi se pravimo kao da ne znamo da su oni antivakseri, mislim, svi ih znamo, naravno, da ne bi ulazili u konflikt sa njima, mi radimo na istom mestu, trebalo bi da radimo za dobrobit pacijenata i smatram da institucije moraju da rade svoj posao. Dakle, ono što nama kao naciji ne valja, to je što mi uvek očekujemo nekog velikog spasioca, kao što je na kraju krajeva i predsednik države u kog svi gledaju, od koga očekuju da im plati račune za struju i sve. Institucije moraju da rade svoj posao. Dakle, mora da postoji lekarska komora koja je jaka i koja je vrlo fokusirana na lekare koji se protiv vakcinaciji, koje pacijente ubeđuju da se ne vakcinišu. Ministarstvo zdravlja mora da se pozabavi tim pitanjem, a ne ja ili moje kolege da upiremo prste jedno u drugi i da pričamo jedni u drugima neke ružne stvari. To niti je kolegijalno, niti je ljudski, niti je pošteno. Ja pacijentima kad me pitaju za moje kolege, ja kažem svako snosi odgovornost za ono što kaže, za ono što napiše, ja vam kažem ono što ja mislim i stojim iza toga i nauka stoji iza mene, tako da sami odlučite kako, ali većinom se odluče za ono što im ja kažem. A da li misliš da smo uopšte kao sistem blizu ili daleko da uvedemo obaveznu vakcinaciju za neke grupe? Opet. Ili će to teško se desiti u predizbornoj godini? Opet kažem, u predizbornoj godini, u bilo kojeg, pošto kod nas je svaka godina skoro predizborna godina, po meni nije toliko čak problem uvođenja mera. Vi se sećate koje smo mere sve imali od početka. Problem je kontrola tih mera, implementacija tih mera. To što nama kao zemlji nedostaje, državi nedostaje. To je, znači, ako ti kažeš da taksisti moraju da nose maske,
To nije stvar mog ubeđenja ili tvog ubeđenja ili ubeđenja taksiste. Država je tako rekla, ja moram tome da se povinem. Ja nosim masku na svom radnom mestu zato što je postoji propis koji mi, da kažem, naređuje pod znacima navoda. Ali u Srbiji kao onda da više nema korone, nema ni maske, uđeš ja u pekaru, nema. Ja sam to htio da kažem. Vi uđete u auto i onda pitali da stavim masku. Ja kažem, pa ne morate zbog mene, ali kazniće. Ja sam kažem, ma ne, neće da me kazne. Što znači? Ali u suštini bi trebalo zbog tebe. Tako je, doneli smo meru. Ta mera jedno vreme se kontrolisala, to više niko ne kontroliše. Prema koroni se odnosimo kao da će samo od sebe da nestane. Ako dovoljno budemo strpljivi i budemo gledali na drugu stranu, to će neko da reši umesto nas. I mislim da je to trenutni, bar tako izgleda, trenutni stav struke, ne znam koga već, ali ne nazire se po meni neko rešenje što se Srbije tiče. Makedonija, susedi već, mislim, za koje sam volao da kažem da smo mi ozbiljnija država od njih, nažalost nismo, već donose mere, pazite, Makedoniju vodi Green Pass. Dakle, nećete moći da uđete u kafić, u restoran, u bioskop ako niste vakcinisani, ako nemate potvrdu o vakcinaciji. A što se tiče, malo pre si pomenuo i mere i sve ostalo, ono što ljudima dosta smeta je da evo sada imamo 700, 800, 900, 600 zaraženih kako koji dan i sve, evo imamo i koncerte i festivale i sve, a kada smo imali 50, 100, 200, 300, nismo smeli da izađemo iz kuće i bio je policijski čas. Predugo smo se mi navikli na politikanstva i na to da se istina nekako upakuje da bude drugačija ili da se prećuti ili nešto. I svako ko kaže istinu je maltene nekakav ili ludak ili je previše hrabar ili je opozicionar ili ne znam kako se karakterizuje. Nažalost, nauka jedino funkcioniše ako se držimo istine. Dakle, ako ne lažiramo podatke, ako zaista kažemo stvar kako jeste, da bi mogli da predupredimo, odnosno da se borimo protiv onoga čega se borimo. Ja ne mogu da kažem, ako te boli u grudima, ništa neće da ti bude, da bi smanjio broj obolelih od infarkta u zemlji Srbije. Moram da kažem, ako te steže u grudima, boli jako, odmah se javlja lekaru. Tako? Isto i sa COVID-om. Dakle, mi trenutno ne testiramo sve pacijente koji dođu. Dakle, ako vi odete, možete to da isprobate, odete sa temperaturom, lekar proceni da li će da vas testira ili ne. Ja odgovorno tvrdim da se danas svi sa simptomima korone, a to je temperatura neka, malaksalost, bilo šta, bolovi u mišićima, testiraju. Ne 1000, imali bi 5000 zaraženih. To je 100% tačno žinje. Ali šta bi onda mi radili sa tim? Onda bolje, nemojte sve da testirati, imat ćemo manji broj. Mi smo onda blizu kolektivnog imuniteta negdje. Mi smo blizu kolektivnog imuniteta, možda je to strategija, ne znam, eto, možda nam niko ne govori. Računate da će lekari već da rade svoj posao, oni moraju po Hipokratovoj zakletvi, jel tako, da obuku skafanderi, da rade, da vas leče. I eto, svi su namireni, što se kaže, zadovoljni, a korona bukti, hara, utiče na nas i na našu psihu, već zaboravili smo kako se grli, zaboravili smo kako se ljubi, kako se normalno provodi, svi smo željni provoda, ja sam željan provoda, ja hoću da izađem, ali kažem, to mora sa merom i moramo, i pričam sa kolegama, recimo ja se bavim muzikom kao hobijem, pričam sa ljudima koji žive od toga, ja i njih ubeđujem, ja kažem, ljudi, je li vama jasno da jedini način da se vratimo u normalnom životu, to je da se vakcinišemo i da sa potvrdom vakcinaciji vi možete da držite koncert, možete da uđete na koncert i možete sve da radite normalno. I po meni to je jedino rešenje za trenutnu situaciju u kojoj se nalazim. Da iskoristimo pre nego što počnemo o tom drugom aspektu u kojim se baviš i koji ćemo malo kasnije da pomenemo, još da popričamo o koroni, pošto si dugo proveo i u COVID bolnici. Ono što nas zanima i što i čitaoci stalno pitaju, da li postoji neki sistem, znamo da postoje one tabele lekova koji se koriste, protokoli, ali da li svaka bolnica odbira na osnovu pacijenta ili to nešto propisuje ministarstvo koji će protokol u lečenju da se koristi? I koliko smo napredovali recimo od početka, evo sada, za novi talas koji nas očekuje? Taj protokol se stalno revidira na osnovu naučnih istraživanja koje nam pristižu i koje naravno u početku nisu mogla da budu niti opsežna, niti dovoljno jasna. Kako je vreme prolazilo, imamo već godinu i po dana, jel tako, iskustva skoro sa ovom bolešću, tako da vas ne lažem, mislim da je trenutno 11. verzija, ako nisu umeđu vremenu izbacili 12. nisam proveravao, kažem, bio sam na odmoru, i mi imamo pravo na odmor, lekari, valjda. Tako da, to je 11 puta već menjan taj protokol, nadamo se svaki put idemo ka boljem. Ono što nama kao, opet kažem, kao narodu i kao naciji ne valja, to je što mi nekako
imam ono, rekao mi je taj profesor je napisao to, ovaj leči ovako, uopšte ne pratimo to što pišu u knjigama i to što ceo svet uči. Dakle, imam utisak da se previše propisuju antibiotici, imam utisak da lečimo, eto, tako, svako ko dođe sa simptomima mora da pije antibiotik, uopšte ne radi, mislim, urade laboratorije, onda napišu antibiotik. To je po meni jedna krupna greška i nešto što ja zameram kolegama. Inače, što se toga tiče, svi bi trebalo da rade, zato i postoji taj protokol, da ste u Subotici ili ste u Dimitrovgradu, vi bi trebalo da COVID lečite po zvaničnom protokolu koje je ministarstvo propisalo, to je trenutno 11. verzija tog protokola, da li ćete da uključujete kortikosteroide, antikoagulanse ili... Svi bi trebalo da koriste istu tabelu lekova. Apsolutno. Evo, malo drugi aspekt, malo opušteniji pred kraj emisije. Uskoro 15 godina benda Liga izuzetnih džentlmena, koji znaju Nišlije, znaju ga ljudi u Srbiji. Jedan ste od članova. Koliko su nedostajale svirke i kako se sada osjećate kao bend, onako vam čudno kad vidite malo tu gužu? Pa, uželili su se svi. Ja kažem, svako mora da ima ventil. Neko čuva pčele, neko se bavi botanikom, ja se bavim muzikom. I da nije bilo te muzike tokom ovih godina i po dana, kao nekog antidepresiva mog ličnog, mislim da bi mi mnogo teže palo sve ovo. Jedva smo čekali da zasviramo, jedva smo čekali da broj zaraženih padne, da to budu svirke na otvorenom. Nama ne dolazi 30.000 na koncert, pa da se plašim da bi moglo tu nešto da se desi. Tako da smo računali da će kraj avgusta da bude još uvek bezbedan, da tako kažem, da se taj koncert održi u Banovini. Onda imam i tu neku dilemu da sad ja na svom ličnom primjeru treba da glumim neku ozbiljnost, a da imate beer fest koji se organizuje ili Nišu ili sve ostalo, i onda kad gledam oko sebe, pošto svi to rade, rešio sam da ja poštujem trenutno raspoloženje u državi, da onda i mi bar odradimo koncert i odsviramo ljudima da uživaju, pa posle kako, kome, kako bude, ko se vakcinisuje, ko je došao, bit će sigurno bezbedan, ko nije, ne mogu baš da garantujem, ali to je to, od 1. septembra ćemo svakako znati nešto konkretnije. Kažete, muzika je izdubni ventil, jeste pevušali pacijentima u COVID bolnici, onako kad bude gusto i njima i vama? Za malo. Ima svakakvih priča unutra, oni su, nažalost, izolovani bili. Možda nisu mogli da vas prepoznaju preko skafandera? Ne, preko skafandera ništa. A dobro, po imenu. Mislim, samo po imenu, tako je, piše, mada u našoj bolnici ima 3 DNA, tako da lekara, tako da sam mogu iza njih da se krijem, da oni zapevaju mesto mene. Ali nije bilo zapevanje unutra, nažalost. Možda u prvom talasu, kad smo mi bili bolnica za lakše slučajeve, posle toga je bilo baš ovako. To iskustvo ne bih volao da se bilo kome desi ili da se ponovi. Što se tiče treće doze vakcine, ali znamo uopšte na kraju šta će biti sa tom trećom dozom? Evo, samo za kraju što da pitam. Opet, po meni jako dobro pitanje za ljude koji su stručni od mene svakako. Lome se koplja na toj trećoj dozi, opet se plašim da to ne bude neka politička odluka kod nas. Dakle, nažalost, Sinopharm je pokazao da za Delta soj nije efikasan i nije dobar, a većina našeg stanovništva, nažalost, je vakcinisana Sinopharmom. Tako da, da li će to biti treća doza Pfizera, Moderne, AstraZeneca, ili će neki drugačiji pristup da bude, ali svakako za te ljude koji su vakcinisani Sinopharmom, mora da se nađe neko rešenje, i ne da se nađe rešenje decembra meseca. To rešenje je juče trebalo već da bude na stolu, a nadam se da će što pre da se implementira i da se počne sa realizacijom. Koalicija Ujedinjeni protiv COVID-a je uputila jedno otvoreno pismo gde traži neku odgovornost, ali upućuju i neke preporuke želeći da zaštiti i lekare i pacijente od svega što može da ih sačeka u ovom novom talasu. Pismo upućeno ministarstvu, Batutu. Da li mislite uopšte da će biti nekakve reakcije, jer oni traže konkretne stvari? Biće svakako reakcije, jer kogod nešto kaže normalno, taj je odmah neprijatelj ili želi nekom nešto loše ili ima iza sebe političku pozadinu ili ne znam šta. Ujedinjeni protiv COVID-a je jedna, ako je nešto lepo moglo da se izrodi svega ovoga, to je udruženje Ujedinjeni protiv COVID-a, vrlo su jasno, vrlo precizne, vrlo dobronamerne sugestije, ako tako moram da kažem, koje pozivaju na odgovornost, jer bez principa odgovornosti ništa ne može da funkcioniše ni u jednoj državi, a kamoli u našoj. Ali, nažalost, poučeni iskustvom i prethodnim nekom komunikacijom
na ovaj relaciji Ujedinjeni protiv COVID-a Ministarstvo zdravlja. Iskreno ne verujem da će nešto od toga da bude realizovano, iako su njihovi planovi vrlo smisleni, vrlo su lepo napisani, jasni, precizni, da svako može da ih razume. Preporučujem svakom da ih pročita, vidjet će dosta pametnih stvari tu pišu. I nadam se da ćemo konačno da pređemo između tih podela na, ne znam, partizane i četnike, naše, vaše opozicije, jer ovo je zajednički neprijatelj, virus koji se pojavio, koji ubija i opoziciju i poziciju, za koga god da ste. I jedino neko telo koje što je jedinjeni protiv COVID-a sa jednom plemenitom misijom, a to je da pomogne ljudima i stanovništvu, po meni može da da zaista uputstvo koje ministarstvo treba obe ručke da prihvati, da se nađu, da sednu za isti sto i da dogovore nešto što će da bude i za vas i za mene i za sve građane Srbije dobra stvar. Dejane, hvala što ste bili gost Južnih vesti i želim vam onako što manje pacijenata i što više ljudi na svirkama. Hvala na pozivu još jednom. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić.